daljiničku. Dobru majicu imaš. Energija o kojoj smo pričali je iza mene. Ovi mladi ljudi su dočekali pobedu nad Nemačkom. Ja sam dočekao pobedu nad Nemačkom. Izliv emocija kakav niko nije mogao ni da pretpostavi. Svi su se nadali pobedi, ali ona se i desila. Danas u Novom Sadu je proslavljena na veličanstven način. Ja mogu samo da prepričavam kako je bilo kada je Milan Jovanović dao gol. Kada je pogođena stativa, kada je pogođena mačka. Rade, hvala ti puno. Pokreni put Dunava. Može samo da se prepriča. Jednostavno jedno osjećanje koje se doživi jednom u životu, koje možete da vidite. Nastavljamo dalje, čekamo utakmicu sa Australijom i onda idemo u drugu fazu. Hvala, Rade, hvala na priđenjima. Rade, nemoj da plaćiš, nemoj se. Pazi na sebe, molim te, u toj gužvi i pravac do Dunava.